Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Postoje li bezgrešni ljudi ili samo oni koji su svesni da treba da kontrolišu svoje niske porive? Da li je zlo nedostatak dobra? Biramo li da li ćemo biti loši ili dobri? Da li se rađamo dobri ili zli ili to vremenom postajemo? I koliko nam je dobrota danas u vremenu kada je nastupilo otuđenje potrebnija nego ikada? O svemu tome razgovaramo sa Boškom Jakovljevićem, voditeljem i modnim dizajnerom, koga krasi epitet Dobri dečko iz Komšiloka. Voditelj, maneken i modni dizajner Boško Jakovljević rođen je u Beogradu i odrastao je u tradicionalnoj i patrijarhalnoj porodici kraj oca Jakova, majke Drine i 7 godina mlađe sestre Sanje, prvo na Crvenom krstu, a potom i na Dorćolu. Završio je prvu Beogradsku gimnaziju i višu turističku školu, a odmah posle školovanja zaposlio se u Telekomu. Oduvek zainteresovan za modu, u ranim 20-im počeo je da se bavi modelingom, a potom i radom na televiziji. Radio je dosad preko 14 različitih televizijskih formata, od čega mu je prvi angažman bio u emisiji City na televiziji Pink, čiji je bio idejni tvorac, urednik i voditelj. Potom je vodio City klub za milion godina sa Sanjom Radan, Savtaj Pink sa Aleksandrom Jeftanović, Suknje i kravate sa Ivanom Zarić, Plesom do snova sa Natašom Stojičević i VIP Room. A bio je i urednik Pinkovog jutarnjeg programa, kao i časopisa Standard. Skoro 2 decenije dizajnira muška odela za Martini Vesto, do sad je imao preko 30 revija za 15 godina, a u modnom svetu dobio je i niz nagrada i priznanja. Od 2020. godine gledamo ga sa Aleksandrom Jeftanović na televiziji K1 u emisiji Kec na 11. Jedna od najomiljenijih, da kažem, figura našeg medijskog prostora i medijske scene, večiti, šarmantni, nasmejani dečko, dobri komšija, najpoželjniji zet i dakle svi epiteti koji su išli svih ovih godina uz tebe. Boško, dobro ti meni došao u Život u balansu, razgovore sa dušom. Radujem se što ćeš danas sa nama podeliti delić svog života. Da, a ja ću samo da prihvatim delić tvojeg komplimenta, a to je uvek nasmejani, verovatno i dobar komšija, a ostalo ću ostaviti da bude onako domaćinski, pa čak i preuveličena dobrodošlica sa tvoje strane. E, ali da ti kažem, kad je Život u balansu u pitanju, prihvatio sam dođem kod tebe u emisiju zato što često puta kada smo putovali zajedno, ili puno puta kada smo putovali zajedno i kada život i nije baš bio u balansu, ovi razgovori moji i tvoji koji su bili ne toliko javni, si pomagali da ih nekako svedemo možda bliže meri koje nam je trebalo tog trenutka. Tako i hvala ti na tom, tim pre što znam da nerado, da kažem, gostuješ u emisijama i ne pričaš toliko o svojoj intimi, o onome ko je Boško zapravo kada se ugase reflektori i kakav je njegov unutrašnji svet. Pa jeste, evo i sada ću da ti kažem, a opet da ne lažem i ovoj situaciji, prihvatio sam tvoj poziv, malo bi si rekao zbog čega, sa druge strane, ja radim na televiziji, znam koliko je teško naći goste sad. Neću zbog sebe da kažem dobre, jer možda apsolutno nisam adekvatan toj primisli, ali i zbog toga sam prvo prihvatio. Nisam znao koliko ćemo ići u intimu, pošto i nije zbog intime, nego ja mislim u stvari i tako sam nekako odlučio da bude u mojoj karijeri, da uvek moj posao ide ispred mene. To šta Boško privatno, kako Boško privatno, to možda bude zanimljivo, a i ne mora. Nemam ja nikakav spektakularan život da bi to bilo nekome, ali ukoliko bi neko pomislio da možda sam posle ovolikih godina dobro nešto uradio ili sam se kvalitetno naštimovao, ako ta priča može da bude prilog tome, pa evo, aj malo da popričam. Dakle, kada sam te ipak birala za gosta i pozvala za gosta, razmišljala sam o tome najprej šta ti imaš mudro da kažeš o generalno životu u balansu, o kvalitetu, o vrlini, o dobru i zlu, ali moram da se dotaknem i toga da možda nije bilo toliko teško u životu napraviti uspeh koliko opstati, a ti je činjenica opstaješ već godinama. Mm.
Da li si kada si bio mali mogao da sanjaš da ćeš biti jednog dana na TV ekranima, da ćeš se baviti dizajnom, da ćeš biti omiljen u društvu, jer koliko sam informisana, bio si dosta stiljiv kao dečak. Da, pa ne znam šta znači stiljivost iz današnjeg ugla, ugla te reči. Povučen u nekim trenucima, ali mislim da je to bio više sticaj okolnosti da sam u tim ranim razredima, prvi, drugi, treći, ne znam sad već ni koji, sa Crnokrsta došao na Dorćol. Pa promjena sredine, prilagođavanje tom trenutku i potpuno drugačija atmosfera. Znaš, u tom trenutku kad živiš čak i na Vračaru, koji je tada pa skoro bio ne baš ovakva periferija kao gde smo mi danas, ali jedna vrsta periferije odnosno na centar gde je bio stari grad, ti doživiš mali kulturološki šok. U smislu da dolaziš iz jedne sredine gde apsolutno nije bitno koji brend nosiš, kako si se obukao, da li imaš stereo, kasetofon, uređaj i tako dalje. Dolaziš u situaciju da odmah moraš da raspoložiš o izvesnim informacijama, ne bi li mogao da odgovoriš na izazove u društvu. Pa tu možda sam nešto bio malo stidljiviji. Inače, generalno nisam nikad, ali iskreno, evo kao i sada kad te neko pita šta bi ti volao u karijeri ili da li bi volao te si... Apsolutno mi nikad nije bilo bitno, ne zato što sam savršen, nego takav sam po postavci, baš da želim da me svi vole. Nikako, a vole te? Pa, ne, kako ne, si tu uspeo? Nikako da nešto napravim neku negativnu energiju prema sebi, ali da su okej, samo meni je to dovoljno. Tako da, u stvari, sam uvek neko želeo i imao jedan svoj ugao i jednu poziciju da mogu da u stvari zadržim integritet, a da opet gradim oko sebe jedno svoje okruženje koje mi najviše odgovara. Da li je to mudrost ili sticaj okolnosti ili da si tako satkan pa te još okruženje napravilo da tako moraš, nemam pojma. Odrastao si, da kažemo, u jednoj prično tradicionalnoj patrijarhalnoj porodici. Koliko je bilo dobro znati koje su uloge roditelja, koje su uloge dece i postavljati granice kao roditelj sad iz ove perspektive? Verujem da ti nije bilo pravo kada si bio mali. Da, ja obzirom da sam u tvojoj emisiji, nisam u svojoj, ja ću dati sebi pravo da pričam konkretno kako je bilo. Tako da, patrijarhalno je da. Moji roditelji tada su bili jako mladi, došli su iz unutrašnjosti, živjeli su u Beogradu, imali su posao, jer sad vidim svi pričaju o tome, da imali su posao od 8 do 2, 3, 4, 5. Morali su nekako time da manipulišu, a sa druge strane da budu dovoljno prisutni u mom životu. Da li su bili ili nisu bili, to ne znam, ali znam da sam ja još eto i pre prvog razreda, posle prvi i drugi. Ako ti kažem da sam sa Crvenog krsta u prvom razredu vozio bicikl do Ade sam i vratio se... Da oni znaju ili da ne znaju? Pa saznali su kasnije. Za ono što su saznali odmah da je bilo toliko glupo kao ta situacija, bio sam kažnjen, ali kakva je kazna bila u pitanju? Bila je takva da u to vreme ona nije bila sporna, a da se ja toga sećam sa idejom da mi je sada duhovita i da me nešto naučila. Šta je bila i kakva je bila, svako prema svom stanovištu neki odredi. Dobio si sestru nakon 7 godina, ajde tako da kažemo. Šta je to za tebe značilo? Ja sam baš želeo da imam sestru. I nije mi nekako bilo prijatno da budem sam. Opet iz pozicije, evo sad, ja sad imam sestrića i sestričinu i nekako razmišljajući o njihovim godinama, ponekad misli, a tako mislimo svi o svojoj deci, da nisu dovoljno zreli tog trenutka se brinu o sebi. Zreli su. Ja sam u prvom razredu, kad mama ode na posao i tata, pored nekog našeg okruženja koje je bilo tu, brinu o svoje sestri. Znači, deca i u prvom razredu i u drugom su kapacitativna da se brinu o sebi. To što smo mi nekad previše zaštitnički raspoloženi prema njima, to je druga stvar. I kažu neki psiholozi, psihijatri, da je jednako krivo biti previše zaštitnički raspoložen, kao i ne brinuti o svoje deci. I jedno i drugo dovodi do nekih posljedica koje nisu u prilog onome da po formatu budu dobri. Mada ne znam ni šta to znači. Da li je istina da sestre više vole svoju braću nego braće sestre? Sada je to, da kažemo, generalizacija, ali je tako nekako... Ja bih se posvađao sa mojom sestrom oko toga ko koga više voli. Ja ne bih mogao... Neću ni da izgovorim tu rečenicu. Neke energije mogu da se sklope koje su protiv toga, ali uz njom je život lepši, kao i uz moju celu porodicu, mamu, tatu, Luku, Laru i zeta Darija, tako mi smo svi tu. I širu. Mi se lepo slažemo i mislim da je princip naše porodice da se volimo pre svega.
Ono što mnogi ne znaju je da je tvoja majka zapravo iz okoline Zlatibora, je li tako? Zlatibore, pitaj Taru. A otac? tata mi je poreklan Crnogorac, iz okoline Niša je bio. Je, u stvari, ali nije više živ. Tako da je jedna zanimljiva kombinacija. Ako ti kažem da su mi još tada na Crvenom krstu, dok su mama i tata radili, vaspitavale dve bake koje su bile, jedno sam zvao baba, drugo tetka, koje su bile Crnogorke iz okoline Nikšić, a da nisu bile ni moja, ni baba, ni tetka, onda stvarno imam utisak da sticajem okolnosti, ta neka znanja i energija i ljubavi koje sam dobio za mene lično, sada kad se vratim u nazad, su bile sjajne. Koji je to moralni vrednostni sistem koji si uočio kao mali od njih i kojim su te učili? Pa istina pre svega, zatim jedna skromnost, skromnost za bitne stvari u životu koje nisu herojstvo na dečačkom nivou, stid ako nešto uradiš što nije primereno. Mislim da je to dovoljno. I ljubav. Dakle, da li si često kao mali odlazio u majčine i da kažem očeve predele odakle su potekli i odrastali? Ja bih se sada zakleo, iako neki to osporavaju, ali njihovo je pravo da ne mislimo isto, mislim da to moramo da se naučimo i u politici i u svakodnevnom životu, da možemo da ne mislimo isto, ali treba da poštujemo jedni druge i da sloboda moja se završava tamo gde počinje tvoja. Ja bih se zakleo da smo mi tada imali najbolji oblik porodičnog života, u smislu da bez obzira da li su roditelji morali da rade, morali su da rade, nekako je sredina i okruženje bilo tako da je ulivalo sigurnost delu naše porodice koje mora ipak nekako da i da privredi. Da, obzirom da počinje letni raspust kada počinje, obzirom da smo tada većina nas sa roditeljima koji su radili mogli da priušte sebi i more, tako da je more postojalo kao deo letnjeg raspusta, ali ja sam ipak po dva mjeseca provodio na Zlatiboru kod babe. I znaš, prvo nikad nisam volio da se odvajam od svojih roditelja, uvijek je to bilo teško i su nekako morali da pobegnu, a da ja nisam svestan. I uvijek bi posle nekih mjesec dana, jer mi je tad vreme prolazilo tu i tamo i sporo i brzo, počeo da razmišljam kako će me svi zaboraviti. Jer sam jako dugo odvojen od njih. I da, bilo mi je jako lepo, bio sam u okruženju porodice, ništa mi nije falilo. Ali jesam jako vezan za svoju porodicu, bio i tada i sad. To apsolutno nije nikako hvala. Možda bi za neke ljude bilo uputnije to što su mogli da se više odvoje od svojih bližnjih, ali meni to nikada nije bilo nekako u skladu sa mnom. Ti si dosta rano imao veliki gubitak, ostao si bez oca. Koliko si imao godina tad? 20 i neku. Ako me pitaš tačno za vreme, nikad nisam dobar sa vremenom. Pa možda nisam, mislim, slučajno, nikad nisam ni razmišljao tamo slučajno ili namerno, nisam ni zapamtio ni datum, ni tačan broj godine od kada otac nije sa nama. Da, sticaj okolnosti je hteo da se to tako desi i da mi, u skladu s onim što je utemeljeno kroz njih dvoje, ostanemo da živimo nas troje. I uspeli smo kroz te neke ideje da nije bila zavidna financijska situacija, moralo više da se radi i moralo brže da se uči kad je sestra u pitanju, da se brže staje na noge, ali uspeli smo. Ne bih ja tome posvećivao toliko vremena, zato što imam utisak da nekad nešta granica između privatnog, intimnog i javnog nije izdefinisana. Ja hoću kao dobar gost da ti odgovorim na sva pitanja, ali da, eto, imamo meru. Apsolutno. Ti si u tom trenutku nekako preuzeo ulogu i oca i glave porodice. Starijeg brata. Starijeg brata, da, i muške glave u kući, ja bih to tako rekao. Jel ti to bilo izazovno? Ti si ipak imao 20 godina, Sanja je imala 12-13. Da li je to bilo izazovno da se brineš i financijski i egzistencijalno i u svakom smislu o tvoje dve dame u kući? Da, znaš šta, pitanje se nikada. Znaš, kad kažeš danas financijski, uvek kroz to posmatramo neke ogromne pare, neko finansiranje ne znam čega. Mi smo bili jedna prilično skromna porodica, neskromna iz ideje da ne znamo šta želimo i da ne želimo, da i želimo i možemo, ali ne po svaku cenu i uvek. Da,
da se brinemo da živimo normalno i da svako na svom putu nekako napreduje. Da ne ostavljamo na cedilu jedni druge, jer nema potrebe. I tako, mislim, jedan normalan život. Ne bih ja to kvalifikovao sad kao neki... Nažalost, tata je morao da umre, ali sa druge strane mi smo morali da nastavimo da živimo kao i sve druge porodice u to vreme. I ti si nekako, svi koji te poznaju, kažu da si ti najveći džentlmen od svih muškaraca koje znaju i ja bih se složila isto. Hvala. Da li je to u stvari... Ja cenim tvoje lične iskustva, nešto drugi kažu ne znam. Ja mislim da je to zato što sam u porodici ostao sa dve žene, sa sestrom i sa majkom. Njih puno volim, voleći njih i poštujući njih moram da poštujem i ostale žene. I to je tako. Eto, to nek bude najkraća definicija. Ali sa druge strane, znaš, evo, baš i ta Urnebesna tragedija, Duško Kovačević kaže u njoj porodica kvalifikuje, porodica stvara karakter, porodica tako dalje. I ja se sa svim tim slažem. Međutim, mislim da uvek u životima ima izuzetaka. Ima sjajnih ljudi, najboljih osoba na svetu koje nisu rasle u dobrim uslovima i u kvalitetnim porodicama. Možda čak i u nekim koje ne bi okvalifikovali kao normalnim. Tako da mislim da, pored toga što tu dobiješ, a jeste onako najbitnije, nekako te i neke ljubavi i okruženje i drugari i prijateljstva naprave da možda izbegneš i sagledaš tu situaciju i budeš još bolja verzija sebe. Šta je kod mene bilo, nemam pojma, ali ispalo je izgleda okej ako ti to tako kvalifikuješ, ali dobro, ja sam ti gost. 30% od uspjeha. Ne, to apsolutno nema veze sa tim. Činjenice da si ti nastavio to da neguješ i da to nije samo za javnost, nego je prosto i tako kada se ugase kamere. Ali ako pričamo o dobru i zlu životu, da li misliš da se deca, odnosno mali ljudi, rađaju kao dobri ili kao loši? Da li misliš da više sredina kreira njihov, da kažem, njihovu definiciju kroz život? Na koji način se dele ljudi i da li je zapravo zlo odsustvo dobrog? Da. Pa, znaš šta, postoje, evo, za to sam nešto i razmišljajući o svojoj emisiji se spremao, postoje neke dve definicije. Jedna je da se deca rađaju kao tabule raze, pa mi to nešto ispisamo. Meni vrlo slična druga, jer govore istu stvar, da ono što zaseje, što nikne, govori da u svakom od nas postoji klica dobrog i klica zlog. Šta više zalivamo to nekako niče. Ali, ne mislim samo da je to. Evo, ajde, da pričamo o kozmetici ovih dana. Ne o kozmetici za lice, nego onome što je površno. Znaš, kada bi mi kao društvo ne samo čekali da neko, ali i očekujemo, i s pravom očekujemo da neko uradi nešto za nas, nego kada bi mi svako iz svoje pozicije uradio nešto, ovo društvo ne bi moralo da bude površno. U stvari, u ovom društvu je najmanje važno to što je površno, jer ono, ako nije nasilno i ako nije vulgarno, ono je i najmanje zlo. Ali, evo, uzmi samo u prilog tome da nekako kultura zadnjih 20 godina govori u prilog tome da kad nađeš rupu u zakonu, a onda ti tu provališ, napraviš biznis i zaradiš ogromne novce. I na tome se zasniva kultura. Kao što više uspeš da se provučeš kroz društvo, da nekako što više skreneš prema sebi, ti si nekako kvalitetniji, pametniji i bolji od onih drugih. I često se kaže, znaš, ma šta, on je drljao klupu tolike godina, vidi, ništa nije sebi napravio. E sad, te kvalifikacije mislim da su bile nekad zanimljive, bile su duhovite, ali kao proizvod 20 godina više nisu čak ni simpatične. I kada mi svi u društvu, ja o tome sam baš razmišljao, svakoga koga vidimo da posle godinu dana nosi sat od 20 soma eura, ili bude obučeno u 10.000, to nekako kvalifikovali kao ili apstrakovali kao apsolutno neprivlačno ili nekako gledali sa malom dozom prezira, onda bi stvorili tu kulturu da, pa mislim, ne jede se sve što leti, ne može sve preko noći da se stvori. Zna se kvalitetnim radom kako brzo nešto ili kako sporo nešto može da se napravi. A mi našim odnosom prema sredini, prema takvim ljudima, možemo da damo svoj lični doprinos, svako pojedinačno. Ne znam da li sam, ovo je samo jedna od teorije, sad sam mislim. Svakako da, ali kako prepoznati u sebi koja je granica i naše sobstvene malicioznosti? Na koji način mi sami sebe zapravo da kreiramo kao bolje ljude? Samo imaju i te predstave, samo se staviš, ili imaju i te knjige, samo se staviš u tuđe cipele. Pa čak i da su neki izdržljiviji na neki bes, na neke hirove i tako dalje,
niko od nas ne bi volao da se okolina ili bilo koji pojedinac ponaša prema njemu maliciozno, da ga nešto vređa, da ga nešto proziva ako nije kriv, da konstatuje neke stvari u njemu na nekim mestima koje to ne zaslužuju. Znači sve ono što sam rekao malo, tamo, znaš, moja sloboda se završava i u klasifikaciji i u karakterizaciji i u razgovoru o drugim ljudima, tamo gde počinje tvoja. Tvoja sloboda je da te niko ne vređa. Ili postavljanje granica. Ili postavljanje granica. A kako ti reaguješ na primitivizam, na prostakluk, na uvrede, na bahate ponašanje? Ajmo, moram da ti pitaš, šta je za tebe primitivizam i prostakluk? Ajmo to da definišemo. Često ljudi iz gradske sredina kažu, ja, pa on je iz manje sredine, malo je, a nije to. Ne, pričamo o tome. Pričamo o primitivizmu u ophođenju ka drugom čoveku sa nepoštovanjem i neuvažavanjem različitosti ili osobe takve kakva jeste. To stvarno ima 800 nivoa. Kada bi pokušali to sve da svedemo na jedan i ispričamo kroz jednu rečenicu, ne bi bili dovoljno dobri. Ali ljudi sebi, oni koji ne umeju da se sagledaju, daju za pravo da budu neke mesije, da procenjuju, da govore. Ali to je sve zato što nekako ljudi u koje gledamo ponekad budu mnogo lošija verzija nas samih. Kada bi pokušali da učimo od dobrih, pravih i plemenitih, onda bi bili, pa ne samo mudri, mudrost dolazi iz rada i na kraju života i tako dalje, ali bi bili bolji jedni prema drugima. Nemojte da radite to što ne biste volili da rade drugi prema vama i to je dovoljno. Ja konkretno u svojoj emisiji, bez obzira šta mislim, retko dozvoljavam da ljudi pričaju o drugima. Da specifikuju tuđe imena, zato što ti drugi nisu prisutni. I zato što jedan kulturan razgovor zahteva dijalog između dvoje ljudi koji su u studiju. Ja čak i u tom smislu, kod nas je nekako poistovećen dijalog sa svađom. Ne svađa, nego ti kažeš tvoje, ja kažem svoje mišljenje i tu nekako na kraju stisnemo ruke i kažemo drugom, hvala ti što si pričao sa mnom, ne moramo da mislimo isto. Da li nas često u drugim ljudima frustrira ono što nas zapravo frustrira kod nas samih, a što nismo sposobni i spremni da promenimo? Pa ja ne znam. Sad evo čak ne mogu ni da dokučim ovaj frame tog pitanja. Da li nas često kod drugih vređa, no, majok. Ja stvarno, mene čak i ne... Ti imaš priliku, to sam rekao malo pre, da okreneš glavu, zatvoriš vrata, ukoliko to nisu situacije koje određuju tvoj život. Razumeš. To što te vređa ponekad je potpuno suprotno tebi od tvojeg vaspitanja. Znaš, ne verujem da svako od nas u sebi baš ima toliku dozu brutalnosti, toliku dozu sarkazma, toliku dozu zaludnosti u smislu da misli, da može, da namesti da ništa ne izgleda tako ili da izgleda tako kako bi. Koliko je, Boško, moć opasna? Ti si doživio jako rano da imaš moć. Kakvu moć? Medijsku moć. Dakle, bio si ekstremno poznat u vreme kada je Pink televizija bila najpopularnija televizija u Srbiji. To je pratilo mnogo lepih, a verovatno i manje lepih stvari. Kako si uspeo da ostaneš čvrsto nogama na zemlji i da ne dozvoliš da te to u dobru ne uznese, što se kaže? Pa nema puno, to ljudi ne znaju, nema puno dobra u tome. Nema puno dobrog u tome. Popularnost na televiziji je jedna stvar koja je lepa ukoliko je osjetiš, ukoliko je dobiješ kao privilegiju da proputuješ svet, da nekako radiš neke stvari koje su ti interesantne. Sa druge strane, i ti znaš i ja znam u to vreme, nisu ti honorari bili vanserijski, tako da nije moglo da se desi neko ludilo u smislu tvog privatnog, intimnog doživljaja sebe. Mogao je samo da bude problem u tome da te mnogo ljudi prepoznaje. Sa druge strane, ja sam, evo sad mogu da kažem da sam ponosan na taj deo svoje karijere, zato što puno glumaca, puno mladih ljudi, mnogo onih koje bih ja sad kategorisao kao meni bitne, vredne i dobre, kažu, hvala vam puno, mi smo tada u to vreme gledali tu i takvu emisiju. Sigurno da ta i takva emisija je išla je svaki dan, imala i svojih propusta, ali ako gledamo da smo stvarno tih prvih godina bili prozor u svetu, u smislu da smo stalno donosili te neke vesti, a tad smo bili pod sankcijama zatvorenih, možda je i to bilo
dobra za neke ljude koji su imali taj naš kanal. Pričamo o City-u, jednom od 14 projekata televizijskih koje si radio. Da, imao sam 14 i to, znaš, i sada, kad prođe neko vreme, kao ono, kad igraš u nekoj velikoj seriji, pa posle šta god da radiš, ti si ostao u toj seriji. Ali dobro, nek bude tako, da 14 raznoraznih, uglavnom su bili, uglavnom su to bili formati koji su se bavili muzikom, zabavom, manje više i to spada u kulturu, sa jedne strane, ako uzmemo i pozorište i film. Tako da, da, bilo mi je lepo. I imao sam sreće da, u stvari, ne znam da li, ali stvarno, čak i kad sam imao najpopularniju emisiju tu, to vreme, ne svoju, a bila je popularna i ovako, ja sam posle 3 godine rekao, ja ne mogu to više da radim. Zašto? Pa zato što ne mogu to više da radim. Zato što ja to što radim na televiziji doživljavam kao neko svoje energetsko, mentalno, emotivno, pravno smislu da želim da razgovaram sa ljudima. Kada se to potroši, kada više ne vidim razloga, ja to ne mogu da procesuiram kao posao. Za tebe važi da si veoma emotivan čovek. Šta ta emotivnost podrazumeva u tom slučaju? Pa evo i to. Ja sam možda preempatičan, znaš. Ja ne mogu da sad izađem iz televizije, to stavimo klin i zaboravim šta sam radio. Ja ne znam gde se prelazi ta granica između toga da se nekome pomaže, da se čini nešto dobro za nekoga i između toga da mi radimo svoj posao zato što se tako radi naš posao. Takođe, oni koji te dobro poznaju kažu da si ti energetski isti kakav si bio pre 30 godina kao i dan danas. Kako se to postiže? Šta je za tebe energija? Odakle crpiš, obnavljaš i emituješ? Pa lepo bi bilo da je tako. Ja bih voleo. Znaš, eto, iz konteksta onog što sam ti malo pre rekao, sada dođi u nekim intervjuima, pa dođi pa kažu, evo, u najboljem delu si svoje karijere, imaš adekvatne goste, lepo pričaš. Ja ne bih da minimiziram tu stvar, stvarno mi prija. Ali iskreno, kao čovjek, to je samo naš posao. I lepo je da nas drugi i tako kvalifikuju. Ali kao interno, intimno, kao čovjek, sve bih ja to zamenio za 4 diskoteke nedeljno, odnosno da se malo produži taj energetsko punjenje i da se produži taj neki privid da još uvek te emocije su tu negde i stalno mogu da se dokuče i dohvate. Osim, naravno, mudrosti koja će doći, pa će doći ako pravilno se nekako dopunjuš. Ali fakat energije i dalje fluidno teče. Pa ima je. Ne pričam o poslu samo, pričam generalno o tvom životu. Ja ne znam da li je to maska ili je to stvarno, ali jeste. Ja volim da se smijem, evo dolazići kod tebe, mislim da se bi pustio pesmu ovu italijansku, se malo da se to ta neka emocija, more, život, jedno tako dalje, da se negde dopunim i meni to jeste izvor. Ja ne mislim da stalno nešto kad mudruješ je to baš smisao. Da, treba pričati, treba se distancirati od banalnosti i gluposti, ali, brate, život zahteva i malo da pustiš mozak na otavu, da nekako samo dišeš, ne misliš ništa i tako, malo, ponekad malo i lupetaš. Kroz tvoj posao si stekao razne prijateljstva. Sada radiš sa Aleksandrom Jeftanović, sa kojim si praktično i počinjala svoju televizijsku karijeru. Da li postoji iskreno prijateljstvo u poslu? Ili se ponekad dešavaju, ili si nekad osjećao na svojim, da kažem, leđima, malo i ljubomore, malo i sujete, jer medijska industrija jeste vrlo specifična u tom kontekstu? Da, apsolutno nikada nisam osjećao dozu ljubomore. Ne može ti niko uzeti ono što je tvoje. I svaki put kada si ti dobar sam sa sobom, kad imaš nešto da kažeš gledaocima, kad se možda naštimaš da su te tvoje godine prave za ovaj trenutak i okruženje gde si ti, pa to ne može niko bolje od tebe tako. Može drugačije. I svakome dođe svoj trenutak i svoje vreme. Tako nema razloga za ovo. A za to prijateljstvo, pa kao i u svakom, kao i u bilo kom drugom životu. Bude prijatelj, pa se razmimoiđete, pa se onda posle opet sretnete, pa tu budu i neke nesuglasice, nerazumevanja. I sva nerazumevanja mogu da se otklone samo kad bi ljudi našli načina da se ispričaju. Znači, ima ovaj film Usekovanja, ne znam da si gledali, jedan od najboljih domaćih filmova, govore o tim slavama. Znači, na slave svi dođu da se ispričaju za stolom, međutim, svi dođu da pokažu prvo kako su pametni, pa onda vrline su javne, mane su tajne, deca su tamo u nekoj drugoj sobi, pate, ne znam šta rade. A roditelji, ne shvatajući da u stvari im nisu dovoljno puta ili oni njima rekli, ja tebe volim,
ti nisi došao kao neželjeno dete, ne volim više tvog brata nego tebe, bla, bla. Samo to da se ispriča, ja mislim da za 30% bi bilo manje nerazumevanja ili problema ili onih koji hoće po svaku cenu da skrenu pažnju na sebe. Da li ti slaviš slavu? Da li si religiozan? Šta za tebe vera znači? Mama slavi, odmah sam ti rekao. Znači, jesam. Mislim, u onom građanskom društvu iz koga sam ja potekao, nekako religija je bila tu, ali nikada nije bila tako dominantna. Verujem da će ljubav spasiti svet. Verujem, kao što kaže jedan umetnik, religija nije ljubav, ali ljubav može da bude religija. I to je baš onako filozofsko pitanje, u smislu da nas religije nekad dele i nekad nam ne dozvoljavaju da mi svi znamo da verujemo u jednog Boga gore i da smo svi isti bez obzira kako procesuiramo te svoje religije. Ali ljubav kao religija je ista za sve i tako da, ja volim da verujem u to da pošteno, pristojno, skromno i sa stidom kad prolaziš kroz život, ali sa velikim ambicijama i željama da proživiš kako treba, je to dobar put ka ljubavi i religiji. Koliko je za tebe bilo važno to neko duhovno i duševno sazrevanje i da li se ono desilo nekom velikom prekretnicom u životu ili je to bio prosto jedan kontinuitet? Ne. Ne znam, u stvari. Jesno ne. Ali mislim da sam ja u svim trenucima svog, kroz svetu u prvom razredu ta bicikla, pa to ja ne znam što sve smo radili kad smo bili klinci, ono, od gure nekih guma, pa ta autobusi koji su se, i takve neke gluposti, do toga da u nekom trenutku te institucije, stalno si pričamo o institucijama kulture i tako dalje, one su bitne i sad ih koristimo onoliko, ali nekada mislim da u nekim godinama su te institucije zabave jako dobre i da one nekako formiraju i prave neki put, jer tamo smo generacijski sretali te i takve ljude koji su sada vodeći ljudi u kulturi, javnom životu i tako da, mi smo imali priliku tada da pričamo sa njima. I to te nekako obogaćuje. Tako da bio jedan taj period provoda, disanje punim plućima. Hvala Bogu, zahvaljujući poslu, smo proputovali ceo svet, ne zato što nam je neko drugi, nego što su sponzori hteli da i mi pravimo te priloge, upoznati razne delove sveta, onda vidiš koliko su ljudi sjajni, čak i kada su drugačiji, koliko nekako mentaliteti mogu da budu zanimljivi i da te se dojme. I tako, bez obzira da li putuješ ovaj biznis klasom ili putničko. Ali susretao si dosta celebritija inostranih i radi intervjue sa njima, od Demi Moore preko Monike Bellucci i tako dalje. Smo bili zajedno kad je bilo Demi Moore. Da, bili smo zajedno kad je bilo Demi Moore, ali ti si dobio jer si radio za televiziju, ja nisam jer sam za print. Ali priznaj kako je to bio smešan stici okolnosti. Ja sam nešto čekao nešto da mi se nešto javi odavde i je to potpuno... sa tim, za posebno, sam trebao da spremim i pitanja. I sam se spremio pitanja, spremio sam, želim spremio za Demi Moore pitanja. I sa tom atmosferom sam ja ušao isto kao i sad. Mi smo izlazili, bili smo i nekoj provodu. Ja prvo što sam je rekao, ti imaš isto pesak u glasu kao i ja. I onda ona vidjela da to nešto, taj intervju će biti. I verujem da u toj poziciji u kojoj je bila, to je odmah posle ovog nekog raskida, nije ona davala puno intervju, nije htjela da se slika i ja sam potpuno to poštao, jer u toj životnoj situaciji ja ne bi dao ni jedan intervju. I tu smo se nekako prepoznali, ima taj snimak kada ona me drži za ruku, a ja ovako tresem. Prekinula nas je ova njena menedžerka, inače bi mi pričali duže. Tako da ponekad nekonvencionalni način i razgovora kada je neko... Može da razoruži. Da, da, ali dobro, pričali smo sve što je trebalo. Da, ti si definitivno tada isto bio blizu njima i uvideo da su oni ljudi baš kao i mi, mislim i te strane zvezde, jeli? Pomenuo si kakav si kad patiš, kakav si kad patiš i da li si zaista vuk samotnje, kako nekad voliš da kažeš, što si nikad ne bi reklo za tebe po tvoje... Ja volim. Evo, ove godine sam prvi put, prvo ću to da ti kažem, ove godine sam prvi put bio, na primjer, ja volim da idem na Mikonos, ali ne sad, davno je bilo to kad je baš taj provod bio prioritetan. Mikonos mi je bitan zbog toga što stalno duva vetar i subjektivni uticaj da je 25, nikada nema tih temperatura koje su 40, pa i voda topla, voda je čista, nikada nije previše topla i stalno duva vetar. Čak ponekad to deluje šizofreno koliko duva vetar. Tako se čuje i tako se osjeća. Ali, meni to odgovara. Prvi put sam ove godine bio 5 dana sam. Mislio sam, kako ću ja nikad ušli u vodu? Pa sam moram sam i da promislim, da uzmem tako sve. Međutim, došao sam i, veruj mi, nikada se nisam bolje osjećao.
Koliko je dobro videti se sa samim sobom, odnosno gledati sebe? Ustaneš ujutru i onda kažeš, a šta sad moram da radim? Pa ne moram ništa. Pa kao šta će se, pa ne, sad ću malo nešto da pregledam, pa ću pročitam, pa ću tu nešto se okupam. Pa onda kao, pa ja sad sam gladan, pa kao, ma mrzim sad da jedem, i mi to, i veruj mi, tih 5 dana ja sam možda ne zgledam, ali to nije bitno. A lepo je ponekad biti sam, pogotovo ako umeš o čemu, ako imaš nešto da porazmisliš, ne neko umeš, svi umeju. Ako imaš nešto da porazmisliš, da središ, da skloniš ono što ne treba, super mi, mogu da budem sam. A to, da li, ja sam rak, mislim da ti to dovoljno, često puta rakovi znaju i vole, kažu da su super prijatelji, ali vole da se vezuju. I to ponekad ta veza može da bude... Samo me pusti. Emotivno preplavljivanje, u stvari, da. Definitivno ti godine idu u prilog. Što po fizičkom izgledu, a što zrelosti koja ide uz te godine. Kako se ti osjećaš sa svojim godinama? Budući da si uvek bio primer jednog atraktivnog, zgodnog muškarca, što si i danas, da li nekad imaš neki taj strah malo od prolaznosti vremena? Ne. Imam strah od... Uvek sam govorio da nemam nikakav strah od bolesti. Skoro da nikad i nisam da kucam u drugo bio bolestan. Tako. Bio sam sad nešto oko korona, ali bukvalno 5 dana. I tu sam shvatio da ne... Eto, ali često znam da neću da izgovaram rečenice koje, ljudima koji su u drugoj situaciji, ali eto. To od godinu ne. Znaš, nađeš svoj prostor, nađeš okruženje, nađeš ljude. Sa druge strane, šta sad, pa nisu mi isti ciljevi kao u 25. godini. To nije mi ni zanimljivo. Pa gde sad ima veća diskoteka nego što sam bio? Ko je taj provod nego što sam se proveo? Tako da moji prioriteti danas su, često se srećam, pozorišne predstave, da imam neku dobru temu jer nam toga manjka, da porazgovaram sa nekim, da vidim da li se ja s tim slažem ili se ne slažem i da nekako dam sebi za pravo da kažem, evo sad, večerašnjim izlaskom, pa nešto sam bolji za sebe bio. Mada nije prioritetno, to sam ti rekao, da budem uvek bolji, nego je bitno da se dobro osjećam. Jako tvoja važna uloga u životu je zapravo i uloga ujaka. Šta je to za tebe značilo u životu kada si dobio sestričinu i sestrića? I da li su ujaci onako toliko popustljivi ka svojim, da kažem, najrođenijima da su u riziku i da razmaze to deco ili daju baš neophodnu količinu ljubavi? Mi smo prvo sito na Dorćolu. I mama, i njih četvoro, i ja. Tako da mi to nekako procesuiramo kao jedna porodica. Ja jesam bolji iz ideje da imam to pravo da bude bolje, ali sam jednako strog. Zna se šta ne bih nikada ni sebi, a ni njima dopustio. I mislim, ali to su neke kozmetičke ispravke. Tu su mama i tata da daju one, da budu najstrožiji. Da uživam, pravo da ti kažem, i znam šta znači to za roditelje. Mogu da zamislim. Ali, eto, ja imam privilegiju da saznam i sa ove strane kako to. Jesu to neke ljubavi koje... Ja volim prvo da šetam po gradu. Njih dvoje su uvek moji najbolji drugari za to. I kad su bili manji i sada. Čak i nekad i ne pričam, nego se samo šetam. I onda gledam što oni posmatruju, mene što pitaju. Nekad oni ni neće da pričaju sam. Neće ni ja sa njima. Ali smo stvarno pravi drugari i obožavam ih. I Luku i Laru. Šta je tu granica strogosti, a šta fleksibilnosti i šta bi voleo da oni, da kažem, imaju od osobina kao mali ljudi kroz koje bi manifestovali sebe nadalje kroz život? Ja bih voleo da, u stvari, evo sad kažu da u školi imaš 4 tipa ljudi. Jedni su nasilnici, drugi su ljudi koji trpe nasilje, onda tu su posmatrači i oni koji nešto čine. Ja bih voleo da oni budu jedni od tih koji nešto čine. Ne moraju uvek da to bude drastično, jer ponekad će dovesti sebe u situaciju, mada ni to nije ograda. Treba uvek nešto učiniti za nekoga. Ali, kaže naša žena psiholog koju obožavam, Ana Mirković, kaže, čak i gestom tela možeš da daš ideju, s tim se ne slažem. Ja bih volao da oni uvek budu tu sa idejem da znaju šta nije dobro i šta sa čime se ne slažu. A to čujemo od učitelja i učiteljica da oni to imaju u sebi. I to je nekako najbitnije. Da znaju da budu dobri, da nikome ne nanose ništa loše.
Sad, da li će ovako, malo ovako, će biti fenomenalni ili ne. Važno da budu srećni. Važno da budu srećni. Ti si se kroz posao televizijskog voditelja ostvario u komunikacijskom, pa i tom, ajde kažem, empatičnom smislu. Mm. Kroz posao modnog dizajnera obeležio si sad skoro 30. reviju na Fashion Weeku za Martini Vesto. Dakle, tu se kreativno izražavaš. Yes. Da li je ostalo negde gde se nisi izrazio, a da bi mogao da zaokružiš svoj život i da kažeš ok, evo sad živim baš jedan život u balansu? Da. Kad si mlad, onda ne shvataš šta ta neka reč kad kažeš sad još bi mi ostalo da budem to. A evo sa ovim godinama razmišljam o tome da još bi mi ostalo da ja sad to još nešto radim. Pomislim, nemoj ti ništa, sad pusti nekog mladog da nešto radi, to je sad njegovo mesto. Ovo moje dizajnersko i moje na televiziji je samo, to je jedan isti posao, osim što sebi dajem privilegiju da kad neću da radim na televiziji, radim ovo. A kad neću više da radim ovo, već to samo procesuiram da bi tu bilo ovo, onda radim na televiziji. Ništa više ne bih radio javno, sve ostalo, volim ja i u svojoj emisiji da malo pevušim, pa... Igrao sam odbojku, sam trenirao, volim da igram odbojku. Volio bih da znam da slikam, na primjer, ali to privatno za sebe. Jako bih volio da znam da ispišem nešto, ali ne da bih, nego da čisto, kao, eto vidim da li imam, pisao sam za List Standard, ja sam i tamo bio urednik u nekom trenutku tog pisanog izdanja, imao sam neke svoje kolumne, niko nije mislio da ja pišem, a ja pisao. Tako da imao tih neke, ali bih to stvarno samo za sebe. A u privatnom smislu, da li bi priželjkivao ili nadao se nekoj ljubavi do kraja života, onako kako romantično jedan rak može da... Da. Kada bih rekao da mislim da to ne postoji, mislim da poštovanje postoji i postoje ljubavi do kraja života, ne mislim da postoje strasti do kraja života. Mislim, postoje kad je pecanj u pitanju, ali nisam siguran da li postoje kad su ljubavi u pitanju, mada bi volio da zamislim. Volio bi da zamislim. Iskustveno ja stvarno ne znam nikoga da ima strasnu vezu koja traje 40 godina. Sigurno da postoje. Mislim da ako nije to samo, onda nekako može da postoji ljubav i poštovanje. Ja verujem da to nasleđe kada svoje okruženje kvalifikuješ na najbolji mogući način i kada se prema njima lepo ophodiš i kada iz svakog nekog dela života ti ostane po troje, četvoro, petoro ljudi. To je dobro nasleđe za eto godine koje dolaze da... Znaš, kaže Toma Fila u jednoj emisiji, kaže i mi idemo još uvijek na maturu, kao ostalo nas trojica, ali idemo. Tako da kroz život će nas biti više, pa će se onda broj nas koji smo generacijski povezani smanjivati, ali će uvijek ostati barem jedan dobar broj ljudi koje smo mi nešto zadužili, koji su nas. Mislim da jeste to smisao života. Dakle, ljubav je ključna reč. Ljubav. Ja, ukoliko ti se nije dogodila, želim iskreno da ti se to... Kako nije više puta nego sad koji pote Ojsa? E, kako možda nije. Ali svaka je drugačija i posebno na svoj način. Ma svaka je najbolja onog trenutka kada je bila. Bolje nije mogla. Hvala ti najlepše na ovom divnom i inspirativnom razgovoru. Hvala tebi, a gledaocima da kažem da naši razgovori mogu da traju i duže, mogu da budu još iscrpniji, još detaljniji, a ovo je najbolja verzija nas u jednom televizijskom razgovoru. Hvala ti na odjavi, ja ne moram da javljam. Kako hoćeš. Bio ovo Boško Jakovljević. Šta više dodati? Dakle, sve je rečeno. Verujem da ste uživali i da ste nadahnuti. A ako ništa drugo, ono njegovom divnom, pokretačkom i neiscrpnom energijom. Pogledat ćemo koji je njegov moto života. Mi se vidimo sledeće nedelje u istom terminu.